Konsekracija sa blagoslovom episkopa Timočkog Ilariona, grad Zaječar i Srpska pravoslavna eparhija Timočka za praznik Bogojavljenja posle 4 godine pauze ponovo organizuju plivanje za Bogojavljenski časni krst na Crnom Timoku na Popovoj plaži. Punoletni kandidati uz važeću ličnu kartu mogu se prijaviti lično u gradskoj upravi u Zaječaru ili putem elektronske prijave na sajtu grada Zaječara još danas. Pravo da se takmiče imaće prijavljeni plivači koji dobiju potvrdu lekara o psihofizičkoj spremnosti. A dvojica hrabrih momaka koji su već učestvovali u plivanju za časni krst i osvojili plašt jesu Uroš Ivanović i Dejan Bogdanović, naši današnji gosti. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, prvo pitanje bi za tebe, Dejane, bilo, s obzirom da si, da kažemo, pobednik prvog organizovanog bogojavljenskog plivanja za časni krst. Sada iz ovog ugla, kako posmatraš uopšte tu manifestaciju i kakav je osjećaj posle, eto, toliko godina, s obzirom da si 2008. godine pobedio na ovom prvom, da kažem, takmičenju? Pa prvo, drago mi je što sam uopšte i učestvovao na tom takmičenju. Sama ta pobeda mi znači mnogo. Ne samo što sam učestvovao, nego i sama pobeda. Meni je žao što, nažalost, ovde u Boru ne možemo tako nešto da organizujemo, ali možda će nekad i moći, sve zavisi od uslova, to će Uroš bolje da kaže šta je sve potrebno da bi se organizovalo u našem gradu. A sama ta manifestacije mnogo znači i samom gradu Zaječaru, ne samo nama. Tako da mi je drago što sam učestvovao i što sam prvi put na samom prvom takmičenju uzeo krst, a nadam se eto i daljem učestvovanju. Znači, ne mora, više mi nije toliko da uzmem krst koliko mi je samo da učestvujem na tom takmičenju. Dobro. Uroša, ti si 2012. godine takođe bio pobednik. Ne bih rekla da je ovo klasično takmičenje, ovo je jedna zaista tradicionalna manifestacija. Pa jeste, ali ima i takmičarski karakter, ali pre svega je to neko sabranje zbog praznika koji je jako značajan i za pravoslavce, i za crkvu, i za nas hrišćane. Ali je značajno jer okuplja dosta mladih ljudi. Da kažemo, mladih ljudi koji vole da plivaju i koji vole na neki način time da pokažu svoju neku odvažnost. Tako kao što je Dejan rekao da to bi bilo jako korisno kad bi mogli kod nas, a postoje uslovi dobri i mislim da to može da se podrži na Borskom jezeru ili recimo na bazenu, samo treba malo dobre volje i dobre organizacije da to vidi i naš grad. Jer je to praznik i crkve, i grada, i vernika, i da kažem, cele zajednice u duhu pravoslavlja. Evo, upravo smo pomenuli da je, dakle, uopšte manifestacija prvi put organizovana 2008. godine. Do danas je organizovana do 2013. je li tako? I praktično je u poslednje 4 godine bila pauza. Zašto tako? Pa, tačne informacije nemamo. Mislim da je to možda do organizacije, do, eto, možda opštinske vlasti grada Zaječara. Mislim da je to, ali važno da je sad, posle 4 godine, mi smo se možda malo i uželjeli. Ja sam, iskreno, kada sam prvi put plivao, kao što je Dejan rekao, svaki godine mi se javljala želja da sam učestvujem. Nije toliko bitno da se stigne do krsta. Naravno, do krsta je i cilj svakome da stigne, ali, recimo, ja sam putovao u drugim gradovima. Išao sam čak i do Kladova, jedne godine, pa jedne godine i do Sombora, zato što nije bilo, da kažem, u okolini kod nas trke, to jest plivanje za časni krst. Meteorolozi kažu da ove vremenske prilike su sada karakteristika neke blage zime. Međutim, kad na samu pomisao da neko pliva na temperaturi koja je u minusu, to je za jednog običnog građanina, da kažemo, nešto ipak nedostižno. Koliko je važno da vi zaista fizički budete spremni i kakvi su sve zapravo uslovi potrebni da bi se organizovalo, evo, sama manifestacija i takmičenje? Pa, evo ovako, što se tiče neke fizičke pripreme, morali bi, znači, ne može tek tako da se ode i ajde, isplivat ćemo. Može, ali opet je mnogo značajno neka fizička priprema pre toga, eto, nekog plivanja, zdravstveno stanje samog plivača. Mnogo je bitno da on bude zdrav, zato i postoji taj lekarski pregled u slučaju neke
nekih problema možda sa pritiskom, sa srčanim radom mišića. Znači, oni bi, ne bi dozvolili tom plivaču da učestvuje. Što se tiče same pripreme, a što se tiče vremenskih uslova, s jedne strane ta voda je negde oko 3 do 4, 5 stepeni, sve zavisi kako su vremenski uslovi i na polju, ali sigurno voda ne prelazi nekih 5 stepeni, što znači da je voda vrlo hladna, mnogo hladna, ali sam pomisao da je i na polju hladno, tako da se, ajde da kažemo, da se telo klimatizuje vodi. Napolje je sigurno isto u tom momentu negde od 0 do 5 stepeni i ako ste malo duže napolju u kostimu, znači u kupaćem, telo se i klimatizuje, da kažemo da se telo i klimatizuje temperaturi. Tako da jeste hladno kad se pliva, ali nije to baš toliko strašno kao što ljudi misle. Ali opet kažem, fizička priprema je mnogo bitna. Iskreno da budem, ne bih da probam, s obzirom da ja jednostavno nekako više volim leto. Zaista je fascinantno i celokupna manifestacija jeste fascinantna. Zašto baš na Bogojavljenje? Pa zato što je taj dan, ajde da kažem, otkriveno, ustanovljeno je verovanje u Svetu Trojicu. Jer se Gospod Isus Hristos krstio na reci Jordan i tu se nebo otvorilo po predanju. Bog se javio svojim glasom, rekavši ovo je sin moj ljubljeni, koji je po mojoj volji, njega slušajte. Javio se Sveti Duh u vidu goluba koji je sišao na Gospoda Isusa Hrista i time su hrišćani u stvari počeli da veruju Svetu Trojicu, Boga Otca, Boga Sina i Boga Svetoga Duha. I otad je hrišćanski narod počeo da se krštava u vodi i ne samo, da kažem, nije čin krštenja samo vode, već i čin je silaska Svetoga Duha, čim mi postajemo članovi crkve, to jest da dobijemo blagodat Duha Svetog i postajemo, da kažem, hrišćani. Krštenjem ispovedamo veru. E, upravo dublji neki značaj kod nas, iskreno ne znam, ali je sam čin je voda u stvari. Voda koji si tog dana za taj praznik, sva voda se osveštava. Sva voda je sveta, ona se, ljudi tu vodu zahvataju u crkvi, naravno se vrši čin osvećenja, vode nose kući, čuvaju preko cele godine u raznim prilikama, bolesti, raznim, tako da kažem, nedaćima i piju. I to je prvi, da kažem, praznik koji su u početku i samo slavio. Jer mi hrišćani nismo slavili Božić do 3. 4. veka. Slavio se samo praznik Bogojavljenja koji je bio sabran, svi praznici, da kažem, i praznik rođenja Hristovog i obrezanja su bili sabrani u Bogojavljenje. To je jedan od prvih praznika koji je nastao u hrišćanskoj crkvi. Dobro. Kada je u pitanju ovogodišnje takmičenje, da li se neko od vas dvojice priprema? Za Uroša znam sigurno da će učestvovati. Pa, prijavili smo se i ja i Uroš. Znači, zajedno smo se prijavili. Imam tu još neki naših drugara koji su isto prijavili iz kluba našeg. Vidit ćemo i da je zdravstveni pregled i nadamo se da ćemo da učestvujemo. Dobro, a da li imate neke posebne pripreme pred evo samom manifestaciju? Mi se, da tako reći, bavimo sportom. U sportu smo, tako da za nas dvojicu ceo život, da kažem, se bavimo plivanjem, tako da nešto posebno i ne. Možda malo smo, eto, ja sam juče vežbao skok u vodu, pošto je skok najbitniji kod te trke, recimo, jedan od bitnih činioca kako treba da se startuje. Eto, to je bila neka moja priprema. Inače, samo to plivanje, znači, za časni krst ne oduzima neko, nije to neka daljina. Znači, za časni krst se pliva 33 metra. I da za nas plivače, eto, čisto da kažemo da nije to neka razdaljina, da bi sad mi morali nešto fizički toliko da se pripremamo, jer smo već u tom sportu i tu smo, mi smo svaki dan na bazenu i koliko toliko i plivamo, ulazimo u vodi. Tako da, što se nas tiče, nas plivača, i nije, da kažemo, fizička spremnost da moramo sad nešto toliko da se spremimo. Ali za druge ljude koji nisu non stop na bazenu, koji nisu u vodi, sama ta nagla promjena temperature, mislim da bi oni ipak koliko toliko morali neku fizičku pripremu pre toga malo da se pripreme. Evo, u poslednjih dana
posebno tokom zimskog perioda, su česti klipovi koji se pojavljuju na internetu gde, recimo, a to je najčešći primjer u Rusiji, Rusi tokom zime imaju takve, da kažemo, izlete gde plivaju, gde čak i decu u vrtićima obučavaju na taj način da, ne znam, izađu na sneg pa se tu grudvaju, igraju i onda brzo ih vrate u... Koliko je zapravo to zdravo? Pa, koliko sam ja upoznat, to je jako blagotvorno i jako zdravo. Jeste, samo što mi nemamo, da kažemo, eto, taj neki običaj i sve to nama malo kad gledamo sa neke naše strane, ne znam kako da baš da objasnim, ali ne gledamo mi na taj način. Ali sa druge strane je stvarno zdravo i tu se telo, da kažemo, ojača. Znači, telo ojača, oni automatski decu ojačaju dok su još mala. I nije to, da kažemo, nešto sad kao neki bauk, ja, oni nisu... Verovatno postaju izdrživiji, s obzirom da su u Rusiji jako niske temperature. Tako. Pretpostavljam da se na taj način i njihov organizam priprema, klimatizuje i da su, da kažemo, sigurno zdravi. Sigurno su, pa njihovo to ponašanje dovodi decu da im jače metabolizam, da su mnogo jači i mnogo spremniji. Naravno, oni to ne rade da bi plivali za časni krst. To je njihova neka tradicija, njihovi običaj kod svakog, da kažemo, Rusa ili te njihove gore zemlje. Ali eto, mi to gledamo drugačije. Smatram da su oni tu u pravu. S obzirom da obojica ste to osvojili, da kažemo, ovaj takmičarski deo i da ste dobili plaštove, da ste došli do časnog krsta prvi, kakav je zapravo to osjećaj? Pa, evo mogu ja, onak, pošto sam ja prvi put osvojio, ja stvarno, znači, tog momenta ja ne mogu da opišem kakav je to osjećaj. Znači, to je nešto što... Eto, desilo se tog momenta, taj dan, znači, u mom životu je ostao u sećanju, pamtim ga i ja mislim da ću celog života taj osjećaj da pamtim kako je sve to bilo. Jer to je nešto nesvakidašnje nama. Nije nešto što se dešava da kažemo, evo mi primjer sad vodimo decu na takmičenje, uzmu medalje, srećni su ne samo naši plivači, nebitno u kom, bilo kom drugom sportu. Ali ovo je nešto što se ne dešava svaki dan. Znači, to je jednom godišnje organizacije, jednom godišnje koja nama nije baš tako da kažemo, nama je lepa i drago nam je, ali opet što kažete sa druge strane, mnogi ljudi to ne bi probali da urade, plaše se, hladne vode, zdravstvenih problema. Tako da, zbog nekih tih stvari meni to, da kažem, zarezalo se u nekom pamćenju i da najvjerojatnije ću to celog života da pamćim. A tvoje iskustvo, Uroše? Pa, radost. Ali neka neopisiva radost i neka neopisiva, kako da kažem, neki neopisivi mir. Neka mirna radost, jer... jednostavno si uradio nešto za što možda nisi ni bio ni svestan da možeš, a uradio si nešto što je vezano za tvoju pravoslavnu veru. Nekako je to neki čin koji nije tek tako, recimo, kao osvajanje medalje ili nečeg. To je nešto vezano za pravoslavlje, za nešto što je u tebi u korenju, nešto čega si deo. I jednostavno neki ponos, ali ne onako gord, već jednostavno nekako neko ispunjenje. Ponos koji na neki način donosi duševni mir, je li tako? Da, da. Ne samo duševni mir, meni je to i promenilo i život. Dublje sam počeo da se, ajde da kažem, da se interesujem za crkvu, za crkveni život, za ne samo, kako da kažem, tradicionalno, već to mi je dalo mi je podstrek da priđem, da kažem i da vidim šta je to pravoslavlje. A pravoslavlje je jedno veliko more koje čovjek svakog dana upozna iz dana u dan. Svako treba, pogotovo pravoslavni kršteni čovjek, da se trudi da što više upozna i sebe, a tako će, u stvari Boga, tako će više sebe da upozna. I da li ste zbog toga bolji ljudi? Nadamo se. Neka drugi. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Ja želim da tako i ostane i želim vam puno uspeha na ovom ovogodišnjem bogojavljanskom plivanju. Pa kogod da pobedi, bit će nam drago. Hvala. Mi ćemo se, samo da kažem, potruditi, pošto smo deo toga i znamo kakve organizacije, da možda eto, apelujemo i mi da to bude kod nas organizovano, jer to je veliki stvarno događaj
koji će stvarno biti značajan i za crkvu, i za grad, i za ljude. I mislim da bi to imalo jako dobrog odziva kod nas ovdje u gradu. Hvala još jednom što ste bili naši gosti.